Dobro veče i hajmo da i večeras ljubav može. U pozadini čujete pesmu Gabi Novak, pamtim samo sretne dane i pamtim samo one sretne noći koje sam delila s tobom. Tema današnjeg videa je pamtim samo sretne dane, baš kao što i Gabi Novak kaže u ovoj svojoj pesmi. Mene je za ovaj video inspirisala knjiga Tajna vrata do uspeha i poželjela sam da porazgovaramo baš o ovoj rečenici koju sam pronašla u ovoj knjizi, a kaže: nemoj pamtiti prošle stvari, niti se baviti starim. I nedavno sam na svom profilu na Instagramu napisala da pogled preko ramena, u tom slučaju mislim na prošlost, znači u svaki onaj trenutak kada se osvrnete iza sebe, je onaj pogled koji samo može da vam pomogne da sabirate i da saberete sve ono što ste do sada prošli i sve one snage koje ste imali, a možda i ste verovali da ih nemate, da pogledate gde ste bili, a gde ste sada. Znači, prošlost bi trebalo da vam služi kao podstrek. I napisala sam također tamo i mnoge žene su mi se javile da Bog prepoznaje samo ovaj naš sadašnji trenutak i da ta božanska energija može da prođe kroz nas i da se ulije u nas i naravno da nam se vrati kroz neke dobre stvari, samo ako ne okrećemo glavu previše za prošlošću. Prošlost je prošlost i ona tamo treba i da ostane, zato je i za nas. A da Bog upravo prepoznaje nas u ovom sadašnjem trenutku, kako se sada osjećamo i da je ono jedino što sada imamo. I svi mi smo imali neke loše periode i periode u kojima smo možda nekad rekli nekome: ja nisam kao ti, da pamtim samo zlo. I molim vas, pokušajte da u svakome danu pronađete barem trunčicu dobroga, trunčicu nade i vere, da možete da otvorite vrata svog života, vrata radosti i vrata uspeha. I nekako nemojte sebe, nemojte svoju snagu i energiju, a to je upravo ona božanska energija koju svako od nas ima u sebi. Nemojte tako olako trošiti na prebiranje po prošlosti. Meni to prebiranje nekako izgleda kao neke kokoške koje idu po tako kljucaju po dvorištu. Znači, kao neke babe koje su se sada našle, pogotovo sa prijateljicama, sada su se našle pa sad prepričavaju šta je bilo i ko je kakav bio. Pustite prošlost, otpustite. Mislim da je najvažnije prošlost otpustiti iz sebe. I upravo to prepričavanje vas drži zarobljenima, drži vas i dalje u toj situaciji kada ste nekako između dva zida ili kada ste ispred zida, a ne znate kuda. Jer samo tim vraćanjem i vrtenjem tog filma, šta je bilo, ko je kome šta rekao, ili, na primjer, gde ste pogrešili, samim vrtenjem tog filma u glavi, vi to ponovo dovodite u vašu sadašnjost i ponovo sebe stavljate u situaciju da ste žrtva, u sadašnjem trenutku žrtva prošlog trenutka. Neka nam prošlo služi, neka nam služi da pogledamo, kao što sam rekla na početku, gde smo bili, ali neka nam bude podstreh za ono što mi možemo biti. I ja smatram da, kao što kaže Gabi Novak, ja nisam kao ti da pamtim samo zlo. Ja smatram da mi iz prošlosti možemo da izaberemo kao maline. Možemo da izaberemo samo one najdivnije maline koje nam se sviđaju i da ih ponesemo sa sobom ovaj sadašnji trenutak i kasnije u budućnosti. Hajde da budemo berači samo lepih stvari, lepih događaja, lepih susreta i lepih nekih ljudi, dragih ljudi kojima smo, sigurna sam, okruženi. Ja vam želim prijatno veče, želim vam da poslušate ovu predivnu pesmu Gabi Novak, pamtim samo sretne dane, i želim vam da vaš put otkrivanja ljubavi bude put sretnih dana. Ljubim vas mnogo i uživajte. Prijatno!